2:0 ili samo 2:0 za Radnički protiv Palilulca u igri u kojoj se od 90 minuta 80 igralo na terenu protivnika. Rade, čestitamo na pobedi, ali očekujemo da se bude još efikasnije. Moram da kažem, jedna veoma, veoma teška utakmica i danas bi samo rekao, pišu se 3 boda i ništa više, što pre da se zaboravi ova utakmica. 90% stvari nisu ispoštovali što smo se dogovorili u slačionici. Videli ste i sami da sam ja bio najglasniji na terenu ovde od svih i od navijača i od međutim bitno je da smo pobedili, ali nisam zadovoljan igrom. Moraju mnogo više, mnogo bolje. Rade s prvim timom, znači računa se da su već prvotimci i moraju mnogo više da pokažu na ovom terenu protiv ostalih ekipa, pogotovo protiv ove ekipe Palilulca koja je skromna, došla je tu da primi što manje golova, znači moramo mnogo bolje da igramo. Ja se nadam da je ovo samo prolazno neki grč, prva utakmica na domaćem terenu i da će to biti nadalje mnogo bolje. Eto, danas opet kažem, samo piše se pobeda, to je najbitnije ovog trenutka. Upravo to je ekipa koja tek stasava i vi bar to dobro znate, da je veoma važno i kad se ne odigra, Bog zna kako dobro da se osvoji boda. Mi smo imali dosta šansi kad pogledate, ali opet igra nije na tom nivou na kome ja očekujem da bude, s obzirom kakav je sastav igrača i kvalitet igrača, tako da se nadam da ćemo to u sledećem periodu poboljšati. Eto, ta prva utakmica, bitno da je probijen led, a i moram da priznam da ekipi dosta fale, Neca Mančić i Uroš Đurić, sa njima je to sasvim druga priča.